dokładnej noci. Valjda sutra neće biti kiše. Mog brata. Ružan dan, pravi dan za odlazak u rat. Žuri, rodiću ga. Muž, moj medved, muž, decu, ne
ostavljaj nas. Ne. Ne ističi se. Učaj Sakoviću. Ovdje se sve kaznio. Ti nikad neće biti baron. Vuk Isaković ostario je. Neka deca moje Snajda, Fina i moga brata Vuka krenu za nam u zemlju. Vozi. Facis mirabilia solus, notam fecisti in gentibus virtutem tua, liberasti in brachio tuo populum, tum filios Israel et Iosefus. Eripemed inimicis meis, Deus meus, et ab insurgentibus in me liberame, alleluia. Quello mi provo jezik. Carski sone donatski. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Rekao sam vam, majore, čin je najvažniji u našoj vojsci. I još nešto, i još nešto. U vojsci naše carice... Tačno, eminencio. Naši vojnici moraju biti dobri katolici. Izvolite. Vojnik naše carice ne može da bude druge vere. Gledajte. U lepotu, u bogatstvu... Ovdje boravi Bog. Ovo je sjaj. To je sjaj vere katoličke. Slava, sjaj i mir vere katoličke. Pravoslavlje moje, slatko. Zov utrobe, matere moje. Blagost. I tajna Isusova. Pravoslavlje oca i dedova mojih, sinova i unuka, Rusija, zvezda na istoku, sladost pravoslavlja, Bože ti svevišnji, pravoslavnome moru privedi mene. Rusija. R jer je roždestvo. U jer je vskrsenije. S jer je
slavjanska. I jer je Isusa našeg. A jer je... U vinu bezumije. U vinu prazne reči se prah, smrt, sujeta. A kad smrt dođe, kao pas umireš. Kao konj. Nema duše. Jer ni Boga nema. Izvinite, gospod. Izvinite. Uzalud živimo. Dragi moj majore, kod vojske vam je najvažnije imati čin. Vojnička karijera vam je kao da se penjete uz strme stepenice. Na dnu stepenica je blato, a gore nebo. Nesreća je u tome što je čovjek dok je mlad u blatu, a do neba dosegne tek kad ostari. Ja mislim, vaše sijateljstvo, da ćemo svi mi na nebo otići. Poziv volite više, najviše, zato bilo! Vi Srbi najviše volite vojnički. Gospodine Isakoviću, da prođe kroz šibe, kroz ceo puk. To je moj kamerdiner, vaša milosti. Veteran turskih ratova. Ah!
oblak, kao zmaj ili vampir. Kapitan Isakoviću, šta znači ovo znamenje? Oblak, oblak, kao vampir. Ne znači ništa. Šta čekate? Požurite! Stižemo jedan grad, kapitane. Kremsmister se zove. Kod nas čeka princ Karlo Lotarinski. Pazite, on je caričin zet i veliki gospodin. Sekula, ti ćeš me razumeti. Nadam se da nisi sasvim poludeo od bolova. Čovjek se samo jedan put rađa. I jedan put umire. I samo jednu ženu treba da ima u životu. Ovo je Dafina. Moja žena. Ona je iz Trsta. Najlepša žena na svijetu. Prijateljstvo Austrije i Srba krvlju je zaliveno. A ovaj rat, u slavu naše carice, najslavniji je od svih ratova. Voljom Božjom, vaše ime, Srbi, proneće se širom sveta. Što to viču? Uzvikuju živjela carica Marija Terezija. Pa ti divljaci nisu čak naučili ni da pravilno izgovore carićino ime. Njeno carsko veličanstvo poklanja svoj portret svojim vernim vojnicima Srbima. Nosite ga uvek ispred svojih redova. Njena slika pokazat će vam pravi put, kao što ga zalutalom putniku pokazuje zvezda Danica. Feldmaršale, ne treba se ni malo žuriti. S druge strane, Rajne nas ništa dobro ne čeka. Treba se čuvati za Pruse. Ne dam ja svoje hirasire da im Francuzi po Lotaringiji i creva prosipaju. I zato, Berenklau, Rajnu ćete preći samo sa pandurima, Srbima i mađarskim konjanicima. Pošaljite te svoje divljake u prethodnicu. Neka kolju. I... neka budu zaklani. Morat ću vaše svetlosti da šizmaticima dovedem još nekoliko njihovih popova. Kako oni urlaju za svojim mrtvacima, to je neviđeno. Ova mala ima guzove kao da je sa slike sišla. Te im jedem Nemecko. Vodali nas vodali i ponovo na Dunavo doveli. Sedamnaestog marta 1744. godine Slavonsko-Podunavski puk stigao je na obalu Rajne. Vojnici Vuka Isakovića počeli su da ginu istoga dana, ne znajući ni kako ni zašto. Thank you.
je pripala čast za prvi stupiti na tla Francuske. Šta je to Francuske? Onome ko je umro za svetu, imperiju i presvetlu caricu, nebesa su otvorena. Sa vama sam osvojio Italiju i Niderlandiju. Sa vama ću osvojiti i Lotaringiju. Feldmarschall Leutnant Leopold von Ferenclau, vivat! Da su rekli i Marija Magdalena, oprostio bih im. Dajte mi ovakvih 10 pukova, Evropa će biti jedno carstvo. Forvec! Gledajte ga, brzo. Gledajte. Šta je to, moj brat obukao bundu, a? Sramote, bratu, moj buk nije medved. A ti si prava linija. Lisica. Dođi večeras, čekat ću te. Vaškoj su trojice isto radili. Na glavi. Jedva jadnik svoju ruku nađe. Istina, nisu pevali. Poslovi ti dobri idu, devere. Kupio jeftino, proda skup. Miš se, bre. Fazijaš. Budalo i pezenvek. Nije tačno to što zemunski prostakuše pričaju. Nije meni leva noga kraća od desne. Obe su mi iste. Dobila sam vesti od Vuka. Iz grada Ratkersburga. Kaže, ne ratuju protiv Turaka. Vodi ih na Francuze. Ova stana, kažu, gadno je bolesna. Nek ide u selo. E, ljudi svašta govore. Nisu to prazne priče, imam decu. Neću da se bilo koji ološ mota oko njih. Na vaše mesto ne bih je noću kod sebe primala. Pun je mesec, noć je svetla. Muv mi se javlja. Na belom čaršavu glava krvava. Stomak rupa crvena. Udovi slomljeni. Strašan je život vojnika, devere. A još strašnije žene vojnika. Ja sam rekao Vuku da se mane armije. Hteo sam da vam kupim kuću. A on hoće da oslobađa Serbiju. Da vas vodi u Rusiju. Tamo gde ti je novac, tamo ti je otečestvo. Samo kako ćeš u ludu glavu pametnu misao da staviš? Već sam vam rekla, moje noge, obe su jednake. Ja nisam hroma. Gledaj sad.
ide u rat sa Francuzom. Čovjek je dobrodošao na ovome svetu kao kurjak u manastiru. Pazi! Kako si, Katarina? Bolje te? Oterat ću devojku. Ja, Snajka, samo tebe sanjam. Pazi na kuću, sada si gazdarica. Soldati, oni nas u nesreću vode. Ti cigani, te vagabunde, seljakaju se. Aranđele, dušo! Devojka je došla juče iz Beča. Niko je još nije takao. To je sve za kuću. A ovo je za curu. A ovo sve daje muzičarima. Treba Serviju ponovo naseliti. Izvući ljude iz peći. Iz rupa. A pravo je znanje u životu da od jednog talira napraviš dva. Svejedno je ako se vrati kao da je mrtav. I dostojnih srpski Aranđel Isaković priložio je za obnovu naših hramova i crkava 50 lira. A mitropolije doneo na poklon ikonu u purpuru i zlatu. Bogat sam čovjek, vaša svetosti. Moje lađe plove do Bude, Pešte i Beča. Ja imam bliske veze sa mnogim trgovcima u Trstu. I moj karavani odlaze i u Solun. Moj otac Radu je došao iz Servije. U velikoj seobi sa Arsenijem Čarnovićem. Vaša svetosti,
Moja snajka napustila je mog brata, Vuka. Njihovi životi su se razišli. Pomozite. Vaša svetost i rabu Božjem Aranđelu i robinji Božje Dafini privedite na soltaru i Bogu. Bogato ću da okajem grehe svoje. Zlatom i srebrom ću da darujem mitropoliju srpsku. Njegova svetost vas pozdravlja. Ali od posla kojim ste došli ništa ne može biti. Vuk Major Isaković sazidao je crkvu u slavu svetitelja Šiljanovića i srpska crkva slavi njegovu krepost. Žena svome mužu pripada. Telo je prolazno, a duša je večna. Danas morate da osvojite Savern, majore. Hoću da večeram u gradskoj večnici. Vi znate da za mene u ratu nema zarobljenika. Vojnik može da bude mrtav ili živ. Zarobljenik nikako. A vi baš ne morate celog života ostati major. Vićete Antunoviću, u Savern ući s topovima. A pustit ćete topove niz Liticu. Na drugu stranu grada. Tamo bi pešadija teško prošla. Ako vam Berenkao ni posle toga ne da pukovnički čin, lično ću mu počupati onu jareću bradicu. Thank you.
Ne pucaj! Stoj! Gospodin, gospodin je naš zarobljenik. Major Vuk Isaković. Ja sam Arno de Sabran, komandant druge regimente, gardijski pukovnik. Odvedite me kod vašeg komandanta, molim vas. Ovdje ja komandujem. U Severnu jedan iz zaslanih francuskog dvora. Zove se Jean-François Georgel. Ide sa porukom specijalnom za princa Charlesa od Lorene. Sekula, dovedi konje kod ulaza u grad. Mi smo se već sreli, zar ne? Pod nešto drugačijim okolnostima. Zašto ste jutro sprečili da me ubiju? U francuskoj vojsci se nikada ne puca u čovjeka koji ne može da se brani. To neprijatelja treba ubiti. Uvek kad god je to moguće. Molim vas, majore, poštedite moje vojnike. To su siromasi. Mene možete rastreljati. Koji je danas dan, Pavle? Četvrtak. Šta se predskazuje čovjeku koji četvrtkom čini dobra dela? Šta je napisano u vašem stanovniku? Kaže da će ga Gospod Bog nagraditi ili će biti ražalovan. Zavisi ko prvi za to sazna. Gospod Bog ili ovaj veštac Berenklau. Došli su.
Hvala Bogu, spasli smo se. Ja vas molim da nas zaštitite. Ja sam, možda ste čuli moje ime, opat od Žoržela. Ja sam, znate, poznati profesor muzike. A ovaj mali anđeo je moj učenik. A hoćete li da vežete ruke i dečaku? Posmatrao sam vas danas, majore. Gospodo, dižemo u čašu zdravlje i čast majora Vuka Isakovića. Vi ste, majore, komandovali svojim pukom bolje od bilo kog pukovnika. Sutra ujutro krećemo na Fort St. Louis, majore. Gospodine Fernašale, priveo sam vam francuskog opata i dečaka. Kakvog opata? On govori da je došao iz Pariza po nekoj specijalnoj misiji. Zovu ga opat Žoržel. Od Žoržela. Uvedite ih. Poštovanje, vaša ekscelencijo. Vaša ekscelencijo, sećate li mi se? Gospodine opate od Žoržela, vama sam se ovde zaista najmanje nadao. A vidim, umeđu vremenu dobili ste i sina. Ja služim Bogu, vaša ekscelencijo. Mogu li da vam predstavim mladog Josefa von Kramera? Dajte dečaku dobru večeru i udobnu postelju. A vi, gospodine opate, učinit ćete mi čast da večerate sa mnom. Sa zadovoljstvom, ekscelencijo. Putujem u Beč. Svirat ćemo pred njenim veličanstvom, pred svetlom caricom. Odvežite mu ruke. A vi ste još uvek tu, majore. Vina brzo. Gospodine El Žoržela, vi dolazite iz Pariza? Da, vaša ekscelencija. Ta madame Pompadour, kažu, prava lepotica. Upravo ste, ona je prekrasna. Privlačna i otmena. Mi smo prijatelji. Šaljemo u Beču jednu misiju. Specijalno. A zar se ona ranije nije prezivala Poisson? Jean Antoinette Poisson. Pa madame Odetiola. Sada, međutim, za sve ona je markiza od Pompadura. Žao mi je, gospodine opate. Morat ćete u karantinu u Schlossberg. Burgvahe treba da proveri vaše papire. I odmah da vam kažem, konfor u Schlossbergu je ispod svake kritike. Na vrhu brda, iznad Graca, na šumljaču crnela se tvrđava. Čuvena tamnica Schlossberga. U kazamatima Schlossberga čamili su godinama sužnji. Tu su bili zatočeni i pobunjeni slavonski oficiri. Neki su zauvek ostali u Schlossbergu. Živi u grobu, završili su, osedeli, razbarušeni, poluludi. Upravi svoje misli prema Bogu. Ako Boga nema, kao da se nisi ni molio, ne može da bude šteta. A ako postoji, možda će pomoći. Thank you.
koliko ima Srba na ovom svetu, majore Isakoviću, da li je to poznato? Ne. To niko nije prebrojao. E sad nas ima oko 110 manje. Vi ste mlad čovjek, kapetane. Ne treba da mislite o smrti. Nju treba izbjegavati. Francuskom pukovniku dajte uniformu jednog našeg vojnika. Kada se prilika ukaže, pustit ćemo ga. Naredba je da se svi oficiri streljaju. Posevem se ja na njihove zakone. To daj meni. Lotanički cijelo vreme jednim okom na Pruse gleda, a sa Francuzima se samo zadeva. Što taj Karlo ne dođe ovamo da im prebroji topove, mamicu mu njegovu. Znate li vi kad ćemo mi ovaj Senluj da zauznamo, kad na vrbi rodi grožđe? Pogledajte vi, pukovniče, ovo im je sam kralj. Ili neko sasvim bliza kralju. Nije to kralj. To je maršal od Saksa. Pobednik nad Englezima. On je sin izbornog kneza od Saksonije. Nemac. Najamnik. A komanduje armijom. I ja sam najamnik. A nisam postao maršal austrijski. Nisam ni pukovnik. Ja sam mali major. Kažite nam, pukovniče, koliko je topova ovdje u Saint-Louisu? Ukažite, kažite. Mi hoćemo da pokušamo da se živi izvučemo odatle. Ako nas ubiju, i vi nećete ostati živi. Sve je to zbog kupusa. Kažu kradu kupusa. Mi imamo naredbu da svakog ko krade u štab privedemo. Ako nije kriv, pustit ćemo ga. Kako kradu kad ih topovima tuku? Kapetane Isakoviću, odvežite vojnicima ruke. Ovi su ljudi za caricu krv prolivali. A kupus je onako francuski. Čuli ste? Oni su za caricu krv prolivali. Znaš šta bi trebalo da ti uradimo? Glavu da ti osečeo. Jel tako, muzi? Kao što vidite, igra je vrlo jednostavna. Čim prikupiš sve desetke i sve kečeve, vikneš kometa i uzmeš sav novac. U Palu stanovniku piše da će Francuz večeras da ti uzme pare. Pukovniče,
Da li bi nešto slično moglo da se dogodi kod vas? Govorimo o kupusu od jutros. Kirasiri naše carice više cene glavicu kupusa. Glave vojnika. Meni se čini da nam je kod Turaka bilo bolje nego u ovom carstvu. Bacili su nas u magle i blato. Sam Bog nas je zaboravio. Kako kupus satimo, baš ovako, baš ovako. Kuku, baš ovako. Sadimo ga nogama, baš ovako, baš ovako. Sadimo ga rukama, baš ovako, baš ovako. Sadimo ga tako mi. Zvezdu svoju ja tražim na plavom nebu. Svoju tajnicu. I koji je mrak tamni u meni ili oko mene. Gospodo oficiri, u mraku živimo, a u tamu odlazimo. Život naš je bedna tamnica. Našao sam kuću u Budimu. Nigde ja ne idem. Bacit ću se u Dunav. Neću, hladno je. Kod mene? Moje grudi. Moj Vuk je najviše voleo. Treba da znaš, baš ti, nijedan muškarac nije ravan mom Vuku. Bolji od tebe. Da znaš. Bolji od tebe. Nije me nikad lizao. Zoro je bio najluđi. Moj Vuk Isaković i ja. Šta smo radili? Ooh.
Pokreći! Pokreći! Pomozi, Aga. U tvojim smo sada rukama. Zlatom ću te darivati. Vratio je život. Već je 10 dana krv otiče. Ja sam mnogo ovakvih žena u životu video. Nekima sam pomogao, a neke Allah sebi pozvao. Ovde ne pomažu hođini zapisi. Dunav nas je prevario, on je kriv. Ostavi nas beže da radimo svoj posao. Svi smo i u Allahovim rukama, i sultan, i prosjak.
Molio bih za jednu kahvu. Slađu. Trulio je nešto unutra, zbog toga krvari. Nema joj spasa. Krajem leta Karlo Lotarinški odlučio je da povuče austrijske pukove iz Francuske i da ih pošalje u rat protiv Prusa i na tursku granicu. Slavonsko-podunavski puk štitio je povlačenje austrijske vojske. Vuk Isaković i njegovi vojnici poslednji su prešli zapaljene mostove na Raj. Thank you.
majore, moje čestitanje i priznanje za hrabrost, za vernost carici. Pilot! Završili smo rat protiv Francuza. Vaš puk se već sutra vraća na tursku granicu. Doviđenja, majore. Uvek ću vas rado videti u svojoj službi. Pilot! Stanite! Stanite, majore! Ovo je nagrada puku za vernu službu. Razdelite novac vojnicima. Živjela Marija! Presvetla carica! Još nešto bih vas pitao. Zašto ste vi Srbi uvek tako namršteni? Čak i sad dok vivat u slavu imperatorice uzvikujete, kao da posmrtno slovo držite. Razlog moje nesreće nije naša presvetla imperatorica, već crevo moje, bolesno. Za koncert u Šemrunu, koliko smo novaca dobili, moj oče? 30 talira. Bili smo mi bolje plaćeni. Šta možemo, moje anđele? Ljudi su rđavi. Stigli smo, gospodine opate. Na vašoj sam službi. Francuzi su tu. Ko je to? Jedan od vaših? To je dezerter. Hoće da se preda vašima. Šta vi radite sa dezerterima? Streljamo ih. Sam Francuz, šta vam je? Nisam to smela. Zbog toga sam bolesna. Celo telo mi se raspada. Moje te aranđele ne ostavljaju. Imam samo tebe. Gde je moj muž? Luka Isaković.
koji rat je otišao. Možda je tamo sebi već našao drugu ženu. Kažem Vuku šta smo uradili. Gadni jezik i prljave ruke. Gadiš mi se. Samo Vuka sam volela. Šta još čekaš, Aranđela? Idi kod mitropolita. Neka me razvede i venča nas. Nikada taj moj debeli brat neće znati šta je imao. Kao kad pred svinju baciš bisere. Šta hoću u stvari te budale vojnici? Da se sele u Rusiju ili da se vrate u praznu Serbiju? Umjesto da čuvaju što imaju. U crkvi na dan vašeg venčanja. Počeo sam da te volim. Sanjao sam te noću pod sobom. Tvoje grudi. Tvoju kožu. Tvoja bedra. Ljubio i milovao. Volim te, Snajka. Osjećanjem čistim i iskrenim. Sjećate mi se. Bio sam nedavno. Ja sam Aranđel Isaković. Čovjek Boga, trgovac. Mogu dići crkvu gdje zaželite. Oprašta mi, nek mi se prašta. A sad pustite me. Poštovani Aranđel Isakoviću, njegova svetost vam poručuje da vas primiti ne može. A po onoj vašoj stvari najbolje je da se porazgovarate s episkopom Nenadovićem. On vas očekuje. Vama jasno, dukati nisu potrebni. Recite patrijarhu, Ugarske, Serbije, Horvatske, Grčke, Slavonije i celog Ilirika, da na nama trgovcima sada počiva nova Serbija. A moj brat, on je pravi ciganin, umjesto da se skrasi, hoće narod u Rusiju da vodi. Skapat će još na putu, sneg će im zavejati sve tragove. Zato vi kaluđeri, i volite Vuka. Vi ste kao on. Ne možete nigde da se skrasite. Zavodite narod na stramputicu. I još recite, patrijarhu, kad mi Snaja bude umrla, kola ću mu poslati. Puna ikona. Na blagost njegovu i milosrđe da ga podsjećaju. Plemeniti gospodine, svako ima svoju istinu. Mi vam svaku sreću želim, a njegova svetlost vam i sada poručuje. Žena svome mužu pripada. Kažite mu da je zvonik u mom naselju lepši od vašeg. Moj ima soklo od kamena. Razumeli ste? A
nije! Da trgujem, nisam se rodio. A čim pukovnički, oni mi nikada neće dati. Bolje da nismo bili tamo gdje smo bili. Ratovali smo ni za šta. Papežnici su nas zaluđivali između Rajne i Dunava. Von Berenklau je naredio slika Vuka Isakovića da se izradi o trošku carevine. U spomena vojnu. Samo svetinje treba da se produžuju. A moj lik treba da nestane. To je lik moje supruge. Jutros mi je stigla vest. Gospođa Datina je teško bolesna. Bog je pravedan. Žena me je ostavila. Preljubnica. Rođeni brat mi je preoteo. Šta su ukrali? Ostavili smo im plen, pogledaj. Stanite! Ne vredi na njega ni ruke prljeti. A i vas bi obesili. Potrebni samo da ginemo. Preseliti se treba u Rusiju. Vi uredno primate vašu platu. Je li tako, majore? Burgvaha mi je poslala izveštaj. Major Isaković je pustio na slobodu francuskog pukovnika i grupu francuskih vojnika. Francuski pukovnik se zvao Arnaud de Savran. Bio je veoma blizak dvoru. Plemić. Vi, majore, niste plemić? Očevidno. Ražalovani ste, majore. Sudit će vam vojni sud. Straža će vas provesti u tvrđavu Schlossberg. Uvijek sam govorio da Srbi ne treba da komanduju srpskim pukovima. Krv smo svoju za vas prolivali. A vi dušu hoćete da nam uzmete. Nesreća moja. Veća je od straha. Ti meni, čizme, treba da ližeš. Ja sam tvoj bog! Straža! Uđi, Aranđele. Taj starac gore sve pobrkao. Pomešao me je. S
nekom staricom. Rado me šalju u smrt. Uvijek sam voljela. Uvijek sam više voljela Aranđele sina nego oca. Uvijek sam nekog voljela. Ne. Ne bih te da umrem. Vas idi kod arhijepiskupa. Ja vas molim manastir mene. Vodite, nosite tamo, monasir. Leče sve bolesti. Mene, vodite, nosite. Monasir, leče sve. Daj mi ogledalo. Kaži arhijepiskopu da sam ostavila muža. Da jedino tebe sad imam. Ako snaza Boga, neka me razvede i s tobom venča. Ja neću da budem zemlja Aranđele. Tražim episkopa Nenadovića. Dobro došli, gospodine Isakoviću. Dobro nam došli. Izvolite, uđite. Ja ću vas odvesti do episkopa Nenadovića. Lepo vreme, a episkop voli cveće. Ona je što mumla, što ne zna da govori, ni to ne treba. Zove se Pantelejmon, jeromonah je. Nedavno iz Serbije došao. A danas je sedmogodišnica, kako su mu Turci celu porodicu na oči, gled njegovu na kočeve nabili. Pa je pomahnitao, ali ćuti. Ali ne od zloće, već zato što su mu jezik iščupali. I nikoga do mene ne razume, a i ja pomalo. Inače, miran je i krotak, samostalno plače. Ne zamerite mi, molim vas, velemožni štovani Aranđele. Božja je volja. Bolje je za vas, majora Vuka, da se gospođa Dafina ne razvodi i ne udaje. Umreće i onako. A možda je već umrla. Na ovom svetu, moćni Isakoviću, sve umire. Umire kamen, a kamoli čovjek. Sudnjega časa pred Bogom svi smo jednaki. Ne možemo da sudimo kako je ko od nas živeo. Grešniku treba smrt olakšati i učiniti zemljicu crnu lakšom. Ako gospođa Dafina hoće da ide u jazak, neka ide slobodno. Gore joj, ako pije tamošnju vodu, ne može da bude. Ali voda iz jaska, koliko ja znam, nije pomogla nikome do sada. To samo vama u poverenju kažem. Samo nema ništa od razvoda i od vašeg venčanja. To nema čak ni među Turcima, a kamoli među krštenim svetom. Zar ženu na samrti rođenom bratu da otmete? I šta hoćete od patrijarha? Patrijarh i trgovce i vojnike štuje, ali da li on sme i može da razvodi samrtnika?
Ne ide to. Ni zbog Boga, a ni zbog ljudi. Nad svakim zlom ima još i veće. Nad svakom nesrećom još i strašnija. To nije uteha. To je istina. Život je kratak, bez smisla. A čovjek samo pesak u pustinji. Znam da sam od najgorih najgori. Zrno prašine. Trag muve u letu. Ne zaslužujem ni rob Boži da budem. Ja znam. Sve lepo u mom životu je ona. Vi ste mudar čovjek, svetlosti. Kažite mi zašto Bog usmrćuje mlade ljude. Ima li Boga kad se lepota u zemlju pretvara? Nije naše red da uspostavljamo. Kad bismo mi sve puteve Božje razumeli, ne bi bilo stranputica. Mi smo grešnici. Ako je Bog istina i svetlost, mrak oko nas zašto vlada? I gdje je istina? Jedni druge proždiremo, a Bog nam je u srcu. Još jutros moj muž Mervuk Isaković doputovao u Zemun. Razumem zašto me nije tražio. Kako ovo izgleda. Vido, brzo, kakve su mi ruke. Zar takvo Vuk da me vidi? Moram da budem lepa za mog Vuka.
Izađi sada. Hoću da budem sama kad uđe moj Vuk Isaković. I neka mu niko ne kaže šta sam s Aranđelom radila. Ja ću mu reći. Spava mi se. Molim vas. Kada moj muž Vuk Isaković dođe ovamo, probudite me. Probudite me. Da. Makar i u sred noći. Thank you.
došao je njoj crni petak, a ja evo stojim iznad njenog groba. Najbedniji među svojim vojnicima, Vuk Isaković, komandant Slavonsko-Podunavskog puka, sačuvao je i posle smrti sjaj svoga bića. Tako da je mogao da se vrati i da se pojavi pred svojom kućom na obali Dunava, tamo odakle je krenuo u rat u proleće 1744. godine. Ali sve je to samo omama ljudskih očiju.